Na moje veliko zadovoljstvo, mi se nalazimo u jednom predivnom selu u istočnoj Srbiji. To je, pored nas teče iz Žubori reka Pek, a nedaleko odavde protiče najmoćnija reka na ovim prostorima Dunava. A mi sedimo u ovom prelepom domaćinstvu gazda Baneta Petrovića, čika Baneta, koji je jako izabran radnik, voli da kaže da se bude seljak, kada je naučio život u školu. Jeste obrazovan, jeste poznaje običaje, istoriju i ono što se dešavalo u ovom kraju par stotina godina nas. Čika Bane, hvala vam puno što ste nas primili ovaj vaš zaista prelep i inspirativni prostor. Ja moram samo da dodam, danas sam prvi put čuo da postoji 46 različitih vrsta voća, a da to nije sve nego vaš komšija Gaj 200. Pa kako zapamtite, prvo pitanje, kako vi zapamtite tih 46 imena? Ja 46 dece ne bih zapamtio. Znate šta je? Prvo se zahvaljujem. Prvo sam tajna za sebe, pa za sve ostalo. Prvo moram da snimite i ovog čoveka ovdje pored mene, što vi za mene nikada ne biste saznali. Prvo sam tajna za sebe, pa za sve ostalo. Veoma malo ljudi ima kome ja priklanjam moje znanje i moju sposobnost. Ono vam hvala što ste pristali izraditi. Eto. Ja ni drugo ništa nemam. Druga stvar, u ovom raju, izvidite, ali eto, postajem emotiva zadnje vreme. Posle 10 godina je došao u mom dvorištu jedan nepozvan gost. Ja vam želim dobrodošlicu. Hvala. Hoću da vam pomognem koliko god budem mogao. Od onoga što bi ja trebao da kažem, trebao da vam skrenem pažnju, jer ja to znam za sebe, ne za vas. Da postoji još neko koji se interesuje za našu istoriju. Prvo, ste nešto običaj sam znao, 5%, možda 10, ajde da kažem 10, ali čisto sumnjam da su 10. To je pretežno što sam saznao borba za opstanak našeg naroda, pošto smo 500 godina bili po Turcima. Veoma su burne i teške naše istorije, koje naša elita zaobišla istinu pred istorijom, ne zbog nas, nego zbog drugih okolnosti i politike koje su nam nametali drugi. Moj kraj, po mom mišljenju, je najplodnija deo Balkana, negde od Beranja pa do Golubca. Najmanje hladnih dana imamo u zimi, najmanje toplih i temperaturnih hladnih. Jednom rečju, ovo je raj na zemlji. E, što vam onda 10 godina niko nije ušao u kuću? Da li je moguće da su ljudi toliko napustili ovaj raj na zemlji i otišli? Pa vidite kako. Koliko je Damar? Damar, koliko godina ima? Koji je rođen Damar sad? 8. Ja mislim da 8 godina se nije rodilo dete ovdje. U Čučeve bari. 8 godina u našoj... Ja mislim, možda manje, možda malo manje godinu. Ne znam, ima još jedno dete koje se rodilo, ali ja ne znam koje godine. Koliko je bilo, recimo, pre 20 godina ili pre 50, kad ste išli u školu, koliko je bilo đaka? Onda je bilo po 20 u selu ovdje. Od 15 do 20 đaka u jednom razredu. A koliko je razreda bilo? 4. Sa 60 džaka za koliko? Za 50 godina spali ste na nijedno? Na nijedno. Imamo dva Goranova, to je jedan moj rođak i po majčinoj familiji i po očevoj familiji. I još imao, ja ne znam koliko sam džaka imao, da li imao 4 ili 5, nemam pojma, znam da je Gorica učiteljica. Ovdje su puni samo prilikom dolaska naših stranaca.
iz inostranstva, znači juli, avgust, septembar, nemam pojma, avgust najdalje. Ali imamo, što moram istorijski da gledamo, imamo tri etničke grupe, tri jezika. Imamo italijanski, to su ljudi koji žive u Italiji, imamo nemački, znači, i imamo srpski, i četvrtu, ali dobro, Vlaci, znači ono, ali svi su oni Vlaci. Francuski nema u ovim krajima? Ne, nema puno, nema Francuza ovdje. Ovdje, u Francuskoj veoma mali broj, ima ih negde u Topolovniku, sam čuo neke koji su radili u Francuskoj ili negde ovdje, ali ovdje nema. Svi se oni međusobno druže, svi se oni među tobom poštuju, svi razgovaraju, da li vlaški, srpski, nešto tu, tu se nadovezuju. Ali kad sedne u kafiću, u kafani ili se druže, tamo piju, jedni su Srbi, drugi su Vlasi ili Srbi, pošto smo mi Vlasi, nisu sve isto, samo što znamo jedan jezik više. Delim to. Ne znamo mi pravi rumunski. Ali imamo naš vlaten jednik je Vlaš. I treći su Nemci. Znači, nema druženja između njih toliko da se oni sjedine, da se oni druže na jednom stolu. Šta će da bude, kamo sreće da ja to ne vidim. Dobro, se pobio nekad? Ne, interesantno da ne. Vi ovdje u Češljivoj bari živite mali evropski san i nekoliko nacija evropskih i domaćih se lepo slažu, nema ničega. Ne. Da li ste vi ušli u Evropsku uniju pre ove Srbije i pre svih nas? Pa da li mislim da jesmo ili nismo? Mi možda smo ušli u Evropskoj uniji. Možda. Što je to bilo i za vreme Turaka, i za vreme Bugara, i za vreme Nemaca i sve. Ali mi smo ostali jedni isti ljudi. Mentalitet nam se nije promenio. Veoma negativno, ali moram da kažem. Deca su igrala tamo. Za taj slučaj znam, pošto su mi rekli da su se pobili. Nisu se pobili. Nisu se pobili. Ne znam, nisam čuo. Jeste, pobili su se neki ženski. A oci Vlajne da se bio? Pa šta znam zašto su se tukle, nemam pojma. Da li su se tukle zbog momka, da li su se tukle zbog nekog prestiža. Nisu se one pobile, bile tu došle čak i intervencije policije. Što je po veliki znak pitanja, to nisam se interesuo. Sredilo se to kako se sredilo, zbog čega i zašto, nemam pojma. Što se tiče naših druženja, veoma su lepa deca, veoma su lepa ponašanje, imaju, ima tu nekih izuzetaka koje stupaju nekih mojih viđenja i neke stvari sam pogrešio, što sam neku decu ovde, nisam im predvidio dobar kraj, međutim otišli su na zapadu i postali su veliki ljudi. Poslovni ljudi imaju svoje firme, što je za svaku pohvalu, a na moju žalost moja greška. Ja sad moram nešto ispitam. Vi ste ovdje hajdučki kraj. I kao takvi, posljednji hajduk, jel tako, u Srbiji, Ivan Babejić iz ovog kraja. Malo ćemo sada pričati o njemu. Ali moram ispitati nešto, kako narod koji je bunio se i pod Milošem, i pod Milanom, i pod Karađorđevićima, i pod Titom, kako je na kraju legao na rudu da jednostavno sada, kako vi kažete, ovdje ste se borili protiv raznih okupatora, sada imate ovdje i Nemce, i Italijane? Jednostavno, lepo pitanje, jednostavno odgovor. Gospodine, s kim ću da se borim? Kad sam ja najmlađi, možda, među mlađim u selu, već sam 70 godina. Za jednu elementarnu nepogodu nemam ljude da spašavam. Napravili smo kuće kopalate prave, a sada su nam dvorišta u korovu i čavi. Eto, u stihuma. Što se tiče Ajdučije, Ajdučija je počela odmah nakon
dolaska Turaka u ovom kraju. Gdje se narod mora organizovati sam. To su bele, velike, mi smo bili neka vrsta nomada. Po onim pričanjima koje sam ja čuo od starih ljudi, znači ja nisam to našao da se pročita, jer naša istorija ovoga kraja je opevana. Da nije bilo života ovoga Filipa Višnjića, nikada ne bismo saznali ništa, ni o Višarskom boju, ni o drugim velikim uspjesima koje je srpski narod doživio. To je jedan slepi uslar. Kako je on do tih pesama došao, da li je on sastavio sam, niti sam se trudio, ali su lepe. Lepe. Prilikom dolaska, mi smo svi bili ovdje nomadi sa konjarima. Veoma su interesantne stvari kada su naši otišli na Kosovo. Mi imamo dva proklata sela ovdje u okolini. Čuo sam, znači nisam u domenu, a nisam mi interesuo, znaš. Jedno je Garevo, drugo je Ponikvo. Ona poznata naša kneževa večera. Koje su to sile? Ja sam jedna vrsta ateiste koji verujem u neku prirodnu pravdu. Ali nisam totalni ateista. Jedan veliki filozof je rekao, ne znam koje ime, čitao sam, svi ljudi koji su bili religiozni, a pravili veliku zlodela, i koji su se priklonili crkvi ili bilo kojoj drugoj religiji, uopće crkvi, uopće religiji, oni su prošli kako su zaslužili. A ljudi koji su živjeli prave, dobro, njih interesovali ni crkva, imeli su prirodnom normalnom smrću. To je apsolutno tačno za nešto. Prilikom dolaska Turaka na vlast, nanala sad došlo i represali u ovom kraju. Kao nomadi, mi nismo gajali svinje, prvo ti tom toku trećem paru. Mi smo bili stočari, sa velikom zajednicom, čovjek je imao sve sedam sinova, dosta znupa. Mate ne, jedna mala, jedan velika mala, tu danas imamo te male firme. Svako se znalo se ko je stari, ko je mlad, ko je, koji komandoje dede, gdje je glavni, obezbeđivo hranu i jelo piće. Naši čeljaci su mnogo živjeli, bolje nego ovi koji su bili u velikim gradovima. Zato što su znali kako da prežive, koje su biljke potrebne, koje su, to su bila razna ptičija jaja i ono u Kini. Jer je Turak, Turci su došli i daleko smo manje imali manje problema sa Turcima nego sa dinastijom Obrenović. Veoma su onda su se naši, onda se stvarala Ajdučija. Moramo razdvojiti Ajdučiju od pljačkaša i razbojnika. E, odlično, odlično tema. Čemu razlika? Da vam kažem. Nijedan hajduk, pravi hajduk, nikada nije torturisao njegov narod. On je torturisao poltrone uličice. I prema njima nisu imali njega. Nijedna porodica iz ovog kraja. I to su bili selekcionisani ljudi koji su dejstvovali u svojim jedinicama. Znači, moraš biti sposoban hrabar da potekneš, da ubiješ. To su prve, da kažem, gerilske jedinice. Prave gerilske jedinice. Znači, dejstvovati na jednom određenom terena sa malim brojem ljudi, uraditi što uraditi, stvoriti paniku, stvoriti strah. Koliko od prilike brojala te na hajdučko druženo, prosim? Pa to se zadnji put koje sam ja čuo, to je bilo 918. godine. Pa ja mislim, više od 20 ljudi nije.
nije se moglo, jer je veoma teško nekoga, ukoliko on nema neke djede za tu sposobnost da ga nateraš na tako nešto. Nije lako boriti se, teško je zaklati jednu životinju, hamoli, kao normalan čovjek razmišlja, znaš ono. Tu je morao da bude i torture i prestižno. Veoma su površna da su otišli kada su htjeli da idu na kosovskom broju, to sam čuo nova para dede. Ne samo para dede, to su bili ljudi, oni su nedeljom vadili jednu poloku meke rakije. Posedali smo ovako njih desetak, ja sam kao dete, nije bilo tu igračaka, nije bilo tu ono, znaš. Mi smo se talili kroz jad i bol. Svima kažemo, mi smo imali dobro detinjstvo, ja ljudi ne mogu da se zahvalim s time. Mi smo, ako je bilo nekog nasilja, nekog porodičnog nasilja, onda smo imali dleta svi sa sela. Od 5-6 godina te te dignu u 6 sati, da ide sa stokom, da ide da pomogneš, da radiš piliće, ja, znaš ono. Oni idu, sve to u granicama normalnosti. Bilo onda, sada je sve absurd. Nešto nerealno, nepraktično. Došli smo do toga da smo imali, svi smo bili konjari i komun je po tome dobilo ime. Car Lazar mu je dao ime. 90% su tačne, 10% bacam na lapsus. Kako mislite po konju? Ha? Kako mislite po konju je dobilo ime komun? Ne po konju. Nego je dao ime. Mi smo bili svi konjari. Znači, Vlasi nisu znali da govore srpski. I su govorili stari srpski. A sada, zbog komolja ti to kažu. Verovatno nisu znali. Ovaj što je radio, to nije znao. Prilikom odlaska na Kosovu, neki naš vorstak, seljak, imaju nekog nenormalno temperamentnog konja. I prilikom odlaska na Kosovo, on je uvek prednjačio ispred... On nije poznao cara Lazara i elitu našeg. Niti je to bila vojska koja je bila obučena, jer ono, znaš, sve su se borili za neku... ono što je naučio iz čiste prakse. I taj konj je uvek išao ispred njih, taj momak. Ja ga zovem Delija. Međutim, car Lazar je par puta pokušao da mu kaže na srpskom. Međutim, čovjek se ne kaže u obu. Ovo je mu rekao, neka koji je znao vlaški, ili rumunski, nije ni bitno. Šta bi ti to njemu pričati, on to ne zna. Onda mu je on rekao, jej, Omulje, vrati se nazad, ovdje je to i to. Što je 99% tačno da je Homolje dobilo ime po caru Lazaru i on nam je krstitelj naše Homolje. Znači, hoćete da kažete da je ovo mjesto gdje žive ljudi? Da. Nažalost, danas je sve manje. Manje. Ali ima na ti. Vratimo se 1940. godine. Svi Srbi, Amerika, Nemačka, svi su se sakupili do Zaleca. A kao osoba koju poznaje, nama Srbima neće nikad oprostiti. Mi smo srušili svi carevi, svi imperije. To je vama poznato. Pa da su nešto valjale, ne bih srušio. Hvala. Ali su srušili. Ali dajte demantujte u kom pogledu. Da ih nisu srušili, da su valjali. Pa koji će tebe sada napada kad si ti dobro došao kod mene da me ne pljačkaš? Koji će tebe napada? I onda stano pitanje, odgovorite mi na pitanje. Da li imate odgovora? Pa ne bi. Dođeš kod mene da te ja sad isteram napolje, da ti ja postavim nekog nešto, ej. Nisi me napadao, nisi mi ništa radio. A ako me ugnjetavaš? Znaš što su rekli naši, dođi ako imaš dve glave, ako ne, ja ću jednu da ti skinem, sigurno. Razmisli se šta sam vam rekao.
Srušili smo prvo Tursku, posle 500 godina. Da li znate koliko se Austro-Ugarska imperija prostirala? Do Ukrajine. I do Alpe tamo. I Nemačku. Znate šta je Karlo? Valjda se Karlo zvao nemački kralj. On je bez ruke, majke mu ga spali. E, kad je rekao, prilikom Soluske ofanzive, prilikom kapitulacije Bugarske, jedna, to što pričaju da smo mi imali 100.000 vojnika, to je čista zaobilaženje istine. Da li jedna armija od 60.000 vojnika mogla da stigla da uništi armadu od 200.000 vojnika? Nemačka i Bugarska nisu imali za 4 godine rata gubitke koje su imali u Solunskoj ofanzivi. No. Prilikom Ajdučija, da nastavimo o tome. Narod se organizuo. Da se mi vratimo. Da, da, na prilikom Ajdučija, narod se organizuo sam. Naravno, stvar da je to bila selekcija ljudi, selekcija odabranih ljudi. Kako su se birali? Da li svako selo morao da da određeni broj ili kako idi, neka porodica? Kaži Miri da potraži svesku, idi na mom stolu, ona sveska, sad ću da mu kažem nešto. Znači, to je veze Ajdučije, pošto ću da pročitam jednu pesmu. Bavio sam i pišem pesmu, pišem svašta. A to kad imam inspiraciju, kad sam vidio da više nikoga to ne interesuje, nećem ga pišem. I najhrabri ljudi, to su od malena vidio, on neće da udari nazad. Pošto sam se ja bavio selekcijom životinja, ću uvek da znam koje ću kuće da ostavim za mene, pošto sam se bavio kriminologijom dugo godina. To su bili najhrabri i najodvažniji ljudi u selu. Ti ljudi su se odabirali na Đurđevdan. Prve skupštine u Kneževini Srbiji, kad smo pobili Budu, one su se održavale, prva skupština za Đurđevdan, druga za Mitrovdan. Vlasi, pravi Vlasi i Romi, da ne kažem, ne znam kako ću da se ponašam i sa njima, znaš. Ja ih poštujem kao ljude, znaš, neko se ljuti kad mu kažem Rom, neki se ljudi kad mu kažem Ciganin. I mu kažem, pa ljudi, vi ste to. U Srbiji. Samo tradicionalno Đurđevdan slave Vlasi i Romi i Cigani. I Cigani. I Cigani. Cigani slave Đurđevdan zato što posle velikih, pošto su bile jake zime, jake nevremena su bila, nije ovo je lepota, Isus nego i po 2 metra. Dolazi proleće, pustinju biljke da rastu, pustinju ptice da nose jaja, plovke, divlje, mogu da jedu kuprive, zelje, te domaće biljke, da, naravno. A Vlasi slavljaju zbog jednog drugog stvara. Zbog dana skupština na taj dan se družina sakupila. Pošto se bavim iz mog uga. Znači, ja napišem za vas, za vas. Ja sam to pisao ono što sećam. Možda će da se iznalite, možda nećete. Vi ste i pesnik. I sad ćete nam počitati jednu vašu pesmu. E, baš? Da čujemo. E, sad ću samo da je pronađem, jel? Ima ih dosta, nešto sam zagubio, nešto sam... Jeste Vlah ili si Cigare? Vlah. Ne, nego, pošto ostavim... Ne, ja sam Vlah. Šta je on onda? Baš me zanima. Vidiš po boji. Sad ćete vi da procenite. Kao intelektualac, kao novinar. Da li sam nešto slago? A koja mi je inspiracija bila, ja to ne mogu da vam objasnim. I kako sam ja to mogu da napišem, ni danas mi nije jasno.
Šta me to navelo da napišem? To ja stvarno pojma nema. Baš u Đurđevdanu. Đurđevdan je slava za Hajduk je bila. Na taj dan se družina sakupila. Slava Bačijara, Učara i Stočara. Bačije se na Homolji uvek bile. Na Bači i Hajduci su i pastiri Đurđevdan slavili. I Turcima uvek prekosili. Na Đurđevdan Hajduci su zakletvu dali. Haramoslovno odabrali. Harambaš je najbolji unuk među njima bio. Na Turke i sam udalju. Svi Hajduci junaci su bili, ali se Harambaš ovoli porozili. Bače i Hajduka više nema. Ni slava nema gde da se slavi, da se sprema. Po selima Đurđevdan se slavi, i pevači, svirači Hajdučke su pesme pevali, istoriju i tradiciju kroz pesme svi još uvek očuvali. Za one koji ne znaju, kažite mi, šta su to bačije? Bačije su skup naših ovčara. Znači, postoje su bačije kao što sad postoje neka mesta u Srbiji gde se sakupljaju krave kao u Banatu. Odnosu se krave i imamo čuvara koji te krave čuva, muze. Ili znači ono ostrovo, kako se zove tamo gde su... Nose ovo ostrovo, morao sam da idem neki put, ali eto, kao za Zasavicu, šta ja znam. Pošto su počinjali radovi u polju. Nije bilo ko da čuva ovce, te ovce su se odnosili na bačije. Bačije su bile određena mesta gde su bili dobri pašnjaci, gde su bile dobre trave, gde te ovce imali hranu. Kako su oni te ovce odvajali, kako su oni merili na nekom prutu, na nekom, ja to ne mogu da vam opišem jer ja to nisam doživio i ne znam. Znači, odneseš 10-15 ovaca, kod nas nije bilo bači, ali je bilo u Nještići, u Turiji, u Snegotinu, naši su bili pretežno u Snegotinu. Odneseš te ovce, platiš određenu naknadu, odneseš u kolima, neki traktorima, posle u zadnje vreme su bili i traktori, idu tamo i pokupiš sir od njih, koliko ti mernica pokaže, bile neke mernice. To se, na Đurđevdan se te... Kako ste znali čije su čije ovce? Baš ti se ja to pitao, ne mogu da ti odgovorim na to pitanje, stvarno ne znam kako su se odabrali te ovce. Ali nijedna ovca nije bila. Da li su se obeležavale, da li su se poznavali? Ovce bi trebalo da su se nekada žigosale žigom. Nije bilo žiga, čoveče. Nije bilo žiga, nije bilo ničega. Ej, pa vi mene pitate ono što ne znam, jer ja postavljam sebi to pitanje, kako su se te ovce odabirali? Znaš, kako su, ti znaš tvoje ovce, oni znaš tvoje ovce. Da li su ih poznavali lično, da li su, nemam pojma. Nemam odgovora. Nemam odgovora. Kako, nemam pojma, eto, desilo se tako da svi imaju svoje ovce, svi su bili zadovoljni, kući svi ti ovce na broju. Na tim bačijama su se održavali ti sastanci gde su se odabirali konkretno za Homolje, znači ne mogu da vam pričam za zapadnu, istočnu ili neki deo Srbije, nego konkretno za Homolje. Na tim bačijama bačija se određuje na Mitrovdan, gde će da se sakupe ti Hajduci. Nikada Hajduci nisu delove u njihovom okrugu, nego su dejstvovali u okrugu drugih terena, kao u okolini Fučeva ili okolini Zagubice ili okolini Bora, čak Golupca. Znači, bio je neki Turčin koji se isticao sa zlodelima, onda se sakupe. Naše, odavde. Čak si bilo, i danas postoji, i na Staroj planini Vlaškog,
brdo ili vaška mesto. Ima ih u Makedoniji, ima ih u zapadnoj Srbiji, ima ih u neka mesta. Jer oni su znali ta mesta, jer drugačije nisu mogli da se obaveštavaju osim na to da se vidi dim. Da su došli Homoljci. Ili naprotiv, ako dolaze oni drugi, oni su imali ovde određena mesta gde su došli i gde su se stavili noge. Pljačke turskih karavana od strane Hajduka. Pošto ste rođeni, pošto ste mi vidjeli, hvala, ne možete, u okolini Srema. U noćnim pohodima, što su naši vojne starešine i bezbednosne snage bile u lapsusu, kada se iz Albanije uvozilo naoružanje sa konjima. To vam je poznato. Da, 90. godine. Dobro. Da su ubili predvodnika, svi konji bi se vratili nazad. Znaš ko ih je vodilo? Ždrebna kobila. Kobila koja je imala ždrebe. Neprikosnoveno najkraćim putem i najbržim putem dolazi do ždrebeta. Jedinstvena majka. Posebna majka. Sve te pohode, noćne pohode, su otišli sa ždrebnim kobilama, tačkajući turske karavane gde god su mogli i gde god su mogli. Da li znate da naši tornjaci, kučići, kojih ima na zapadu u Rumuniji, oni veliki psi naši, to su delo naših ruku, to su homoljski psi, ili danas, kao što su kaže, oni homoljski psi. Veoma jakog njuha, veoma sposobni, veoma hrabri. I sa vukovima, sa sve i osjećaju. To su bili naši glavni obavestajci. Došli su, da li znate šta znači batarke? Čele. To je jedna pletena korpa, obletena blatom sa slamom. I znači u obliku kupe, pa ovoliko je većini, možda 50-60 cm. Širine 30-40 cm. U tim, ovo ću da ti kažem, o druge neću da ti kažem, to su prirodne bombe. Prirodne bombe. I ne smijem da kažem, a da doće sad i ne mogu da pobegne, znaš, sve se nađe na internetu. Kada sam to čuo, u početku kao dete sam čuo. Dogovore se društvo, odnosno ajdučka družina odavde, da idu sad u Homolju, tamo da pljačkaju neki turski karavan. Svako je uzeo u džak, tu batarku, uveče. Znači džak, letmeni džak od težine, šta su imali, zavežu ga na. Ono je bilo otvoreno do dola. Samo je stavljena na dasku. I tu su pčele radile i tako smo došli do slatkog kad imali smo meda. Na koji način? Ne. I danas ima tih. Kako su vlačeni raje. Koristili su jednu izvarenu taktiku da jedan ulazi u turski logor noću. Što niko ne može da me da mam, to je da nije istina. I koliko su košnica? 5-6 imali. I onda samo istreše si uzbuniš pčele noću. Baca ih tih džakova. Što su tačno znali na koje džakove, na koje mesto bacaju džakove. Stvaraju paniku. Sve što je bilo u tom logoru pobegne, oni su tačno znali vreme kad će da uđe u pljačku i narod pokupe pčele i koji na drugu, na svoju stranu. Znači, puste ždrebnu kobilu kravac i ona te vodi do kuće. Najkraćim putem. To je jedan način. Drugi način,
Ajdučija se spremala i zadnji put je Ajdučija u Minju sa Ajduci 1826. godine. Pravi Hajduci. Posle 19. veka to su bile sve represalije Hajduka koji su bili isprovocirani, izmaltretirani od strane vlasti. Tu se već povezala politika, poznati Petar Merjanović, zvani Petar iz Kobilja, Petar Kobiljano, što mi znamo, i Babeć, sve da je malo Babeć u dejstvu. Sve su to bili Arkanovci kao ovdje, pljačka u Arkanovci, znači. I sasvim druge osnovi su bile. Što se Ajdučija, odnosno pravi Hajduci, pravi ljudi, se nije menjala od dolaska Turaka ovdje. Razmislite malo, pa mi kažete. Kako se vršila u 15. odnosno 16. 17. 18. veku, ništa se nije menjalo, ni dan danas. Sada sam se pitao, naravno sad postavio sam vama, pitanje je da ste vi u Sremu, tamo mnogo drugačih ljudi, što apsolutno je tako, ne mogu u Sremu ne vanke. Kakvi smo mi narod? U kraju. I došli smo do jednog zakona. Ovdje nisu opstali inteligencija, sposobni, pametni ljudi. Ovdje su opstali i naći genetski potencijal homoda. Da smo ostali najprirodniji, najsposobniji i borbi za opstanak. Naravna stvar da su sve naše elite, da su sve naše elite uništili i za vreme Prvog svjetskog rata i za vreme Drugog svjetskog rata. Što neke delimično opravdavam, što neke ne opravdavam.